Zvezdan Slavinić, ono što je uradio Anđeli, ljudi apsolutno se krste i nikome nije dobro, s obzirom da ono što je uradio šokiralo je milionski auditorijum. Anđela i Ana Spasojević su se raspravljale, a onda je Ana Spasojević rekla da ništa ne spletkari. Ja ništa ne spletkarim, da se razumijemo. Znaš da si mi drugarica spletkariš, mi iza leđa govorila je Anđela. Izlaze napolje odmah, rekao je Zvezdan Slavnić, a onda je uhvatio Anđelu jako za kosu i izbacio napolje. Ovaj snimak postao je viralan na društvenim mrežama, a javnost je počela samo da komentariše kako on treba da bude izbačen pod hitno i kako treba policija da reaguje, s obzirom da njegovo ovo nasilje nije prvi put i vjerujemo da neće biti ni posljednji, s obzirom da njegovom nasilju nema kraja. I da, nasilje kada vas neko uhvati za kosu i izbaci napolje. I da, jeste nasilje kada vas neko psihički ugnjetava. To se spada pod nasilje, a Zvezdan Slavnić to redovno radi. Javnost napolju je ogorčena. A šta bi sa onim anđelinim? Da mene jedanput neko udari, ja pravo idem u policiju. Pa zašto već nije kucala na vrata policije?